dobrodošli. Sad imamo jednog prvog pratioca. Viknite, brojite do 10, možda će se pojaviti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Glasno je, recite ura! Ura! Šta ko je bolestan? Idem ja prvo po tom i sad će nam dođe aplauz za Anastasiju! To je bila naša nova početnica. Ali sad, ako ste mislili... Ali, stop. Molim vas, lajkujte Teodoru i Anastasiju na YouTube-u. Ćao! I to je da bila naša nova početnika. I doći ću za 3 sekunde još jednom. 10, 9, pa 10! Kao što vidite, da sam spremna za vas. I bukvalno sa šminkom. Tako da, lepo mi je upoznati vas. I eto, tako mi smo odlučile da se snimamo YouTube. Da. I pesme, tako da ti možeš da počneš pesme. A da, naš YouTube se zove Lajkujte, subscribeujte, pre toga